se slikala sa ministrom? Kojim ministrom? Evo mene konačno sa novim videom, a ovaj video snimam zato što ste vi to tražili. Inače, treba da bude Ruby, nova serija. Međutim, morala sam da snimim, zato što već dugo svi želite da vidite video šta se nalazi na mom iPhone-u, najnovijem, a to je iPhone XS Max. Znači, na mom Maxiju šta se nalazi. I pozdravljam Miloša Dimitrijevića, koji je specijalno želeo da vide jedan od mnogih, stvarno, ne znam, od početka, od kad imam telefon, od kad sam ga kupila, to je najtraženiji video i svi ste želeli da vidite šta se nalazi na mom telefonu. I evo, ja ću sada da snimim. U principu, posle ovog videa ide serija, nastavlja se o Rubiju. Tako da, vidjet ćete iPhone XS Max ili moj Maxi, jer najbolji telefon. Stvarno oduševljena sam i nisam se pokajala što sam ga kupila, jako košta 1770 euro, vi to znate. Ima ogromnu memoriju, mogu da snimam šta god hoću, ali stvarno je fantastičan, moćan telefon, mnogo pametan. Može da se, otvara se na, otključavam ga u stvari na pogled i to je stvarno nešto posebno i nikad nisam verovala u to da to može, a to radi stvarno, jer ima taj pametan čip. Tako da, kamere su fantastične, portret kameru koju ima, to mogu da vam pokažem, pokazat ću vam sada, stvarno odlično. Odličan telefon, najbolji telefon koji trenutno postoji na tržištu od iPhone-a, jel? Mislim, konačno je Apple izbacio jedan moćan telefon, pametan telefon. Videli ste sami u prethodnom videu, kada sam radila unboxing, kako je prebacio sve što je moglo da se prebaci. Prebacio je sa mog starog iPhone-a 7 Plus. Prebacio je na ovaj i pasvorde i sve je prebacio, sam se ulogovala na Apple ID. Tako da je to stvarno jedna moćna tehnika, moćna stvar da je mene oduševila. Tako da, iPhone forever. Imati u Beogradu na akciji, prethodni video također možete pogledati, jeftini telefoni, samo 1100 eura. Nije baš samo, jer je 1100 eura mnogo, ali postoji i jeftinija, znači akcija u Beogradu. E, sada što se nalazi na mom najnovijem iPhone XS Max. I evo, ovo je moj telefon. Kao što vidite, gold, zlata, znači pozlaćen, kako zove ovu prelepu boju. iPhone XS Max ili Maxi, kako ga ja zovem. I imam stvarno dosta aplikacija koje ću da vam pokažem sada. Ono što hoću još da vam kažem za ovaj telefon, vezano za prethodni video koji sam snimila, da su mi rekli da su virusi pojeli moj telefon. To nije tačno i nije se to desilo. Međutim, kartica mi je bila mnogo stara, nisam je menjala godinama i onda sam morala da zamenim karticu jer ona nije imala dobar kontakt. U principu, eto tako izgleda, znači moj telefon i evo šta se prvo nalazi, ovdje imam prvo su poruke, pa kalendar, pa kamera, to je ono što je meni recimo važno. Onda sat, kao što vidite ovdje, tu i navijem ukoliko da zvoni, jel? I ono što je važno, vidite kako ovaj novi telefon nema kućište i samo se povlači. Znači, evo, ovo je Instagram. I ko nije znao, evo, to je moj Instagram. Znači, Luna YouTube London. Eto to. I znači, samo ovako se pomeri. Facebook imam, ovo je Messenger na Facebooku, Twitter, ovo je settings od telefona, tu radim update koji stalno dođe i sva živa podešavanja, to znate. YouTube, ovo je vrlo važno, YouTube studio, gde imam svoju analitiku, kao što ima svako, playliste, sve tu, evo, analitika, ko gleda, koliko gleda, zašto gleda, šta se najviše gleda,
Tako da je to mnogo bitno. Evo ovde recimo ko gleda i zarada i koliko gledaju subscriberi, koliko muškarci, koliko žene, koje godine, iz koje države i tako. YouTubere, kao što možete da vidite. Eto to. I znači samo odavde se pomeri i tako. Ovo je moj email. Ovdje imam aplikacije tipa koje vrlo ne koristim, pravo da vam kažem. Nekada isečem sliku ovdje na ovaj foto editor. Ovo, ja retko koristim kamere, da slike moje da radim u nekom od ovih filtera ili tako nešto. Stvarno ne. Ovo je Snapchat. Ja sam svuda My Life Story Luna. Ovo je iMovie, meni mnogo znači jer na njemu spajam, seckam i ostalo. Više skoro i da ne koristim kameru, nego koristim iMovie za pravljenje videa. Ovo je InShot, tu pravim slike, videe, šta god želim, vidite. Evo, ovako, i ako hoću da isečem sliku ili bilo šta da napravim, tako to bude, kao što vidite. Znači, to sam ja. Eto, i... opet ovako, imam, ovdje gledam koliko subscribera imam, koliko dobijam, koliko ne dobijam, to je važno. Ovdje je Facebook stranica, ovo je mail online, novine koje čitam ja svakog dana ovdje na poslu, mislim na poslu, ne čitam na poslu nego dok putujem do posla. Ove novine čitam, Daily Mail. Ovdje također subscribers, koliko ih ima, znači ovo isto. Ovo je drugi subscriber za moj drugi YouTube kanal koji se zove LunaTube. To mi je novi kanal, mislim, obrisala sam stari, nije bitno, prebacila sam video. Mnogo mi lepo ide jer tu gledaju ljudi koji vole takvu vrstu. Ovo je ovdje FaceTime i ove... Chrome, znači ovo je Amazon, ovo je Gmail. Ovdje naravno imam ove osnovne da pozovem, Gmail adresa, Safari i ovo je WhatsApp. Sada ovdje FaceTime imam, Utility, da vidimo šta imam tu. Tu imam kontakte, kalkulator, kompas i ovo je jako interesantno. Ja sam koristila par puta, ali ne koristim mnogo često, međutim kada mi treba mnogo može da se lepo, ako želite nešto da kažete, ispričati, ubacite tekst i tako u neki video recimo. Onda ovo je LinkedIn, to mi je za posao, ovo je moja mreža, 3G, 4G mreža za telefon. Ovo su novine također koje ja čitam, HuffPost i HuffPost. Ovo je Home, što je to? My Home, to i ne koristim. Ovo je za zdravlje, za merenje srca, za rad srca, pritisak. Ovo su recimo, ja to čitam, to su news, znači vesti. Ovdje čitam knjige, stvarno sve knjige čitam tu. Evo to. Lifestyle, to je App Store i iTunes Store, koristim to jer tu skidam aplikacije. Ovo je jedna aplikacija na kojoj možda se spaja i secka također video editor. Viber imam, ovo mi je za taksi da mogu da pozovem, da dođe. Ovo je London gdje možete da odete, kako izgleda mapa Londona. Evo vidite, vidite koliki je London. To niko ne može ni da zamisli koliko je, a velik je, 20 miliona stanovnika. Znači to, kreator za Facebook, ko želi da bude kreator na Facebooku, oni lepo plaćaju za video. Expedia za rezervisanje holidaya. Ovo je City Mapa, ovo je BBC News, ovo i ne koristim, Pinterest. Ovo je također za, evo ovako da vidite, za
Nisam ga ni koristila. Da su ubace slike različitih formata, razumete? A mogu da se spajaju kao kolaž. Ovo koristim Viator, to je za putovanja, gde hoću da nešto rezervišem da vidim, video kolaž. Znači, ovo video kolaž je da video stavite zajedno, booking za putovanja, ads, to je za advertising, to ne koristim, iTunes, Kira Kira, to znate, ona aplikacija koju ja vrlo stvarno redko koristim. Kira Kira, number, ovo mi Uber za taksi. Ovo mi služi da kada imam nešto da saznam šta je i gde je, kako se zove, ovde samo u ovom učitam onaj znak na proizvodu. Evo, recimo ovako, vidite, evo, ovaj znak. I odmah mi kaže šta je to. Evo, sada ću vidimo. Evo, kaže na Google cena, barkod, taj, taj. I ako odem sada na Google, ono će da mi kaže šta je to. Vidite. Odmah izbaci šta je, mogu da čitam o njemu. Znači, to je vrlo jedna korisna aplikacija da o nekoj, jer skoro svaki proizvod ima barkod i tako na taj način saznate šta je. Hangout, to je sa Gmail adrese, svako može nekog da doda ko ima Gmail. Ovo je Google Drive, gde koristim, imam memoriju, da možda se sačuvaju video i slike. To ne koristim, imam davno, tu stoji followers, unfollowers. Ovo mi je sa posla Outlook. Ovo je da može od slike da se napravi GIF. Čekajte ovako. Znači to. Ovo je Airbnb, to sam vam rekla, na taj način možete da rezervišete privatan smeštaj u celom svetu. Ova ikona ne radi, vidite, to je nekada radilo, mnogo je dobro bila od YouTube-a, međutim više ne radi, mora da se update-uje. Ja to čuvam, Apple support, ako mi nešto treba od Apple. Ovde opet neke followers, ali to opet, kažem, ne koristim jer me nije to briga mnogo. Evo, neko pita kada će sledeći video. I sada ovo je Firefox, kajak takođe za putovanja, square frame, layout, takođe sve za slike, vidite ovo, ovo je za video, editori. I Skype, Tumblr, to imate, verovatno je, Tumblr, kako se kaže to. Imam ja to, Beauty Plus, koji, eto, tu je, ali ga ne koristim baš mnogo. Mislim da ga, ne znam kad sam ga koristila, mislim ako ga otvorim, da ga nisam ni koristila. Da se edituje slika ili tako nešto. Naravno, što imamo dalje, BuzzFeed, tu to pratim redovno, BuzzFeed, šta se dešava. A, Google mapu imam. Da. Ovo je British Airways. Mislim, kada se čekiram, kada putujem sa njima, Pink Monkey za editovanje slika, Pink RS koji ovde u Engleskoj slabo radi, mogu da čitam neke novine, nešto, ali se brzo isključi. Tako da pročitam i kad krenem na nešto drugo, ono, izbaci. Mislim, mene interesuje da čitam neke novine naše, tako. Da li ste spremni za rock and roll, neka prva epizoda, ne znam ja. Šta je ovo? Apple Store, da možete sve preko interneta da kupite. Ovo je neka je ikona za slike takođe, Wizz Air, Secret Flying, to je za putovanja takođe da se rezervišu, YouTube Counts, Asus, to je jedan website za shopping, evo to, Asus, vidite. Ovde imam video editor, You Come Fun, mislim, to je tu smešne neke aplikacije da možete da vidite. Šta je ovo? Ovo ne koristim, ne znam šta je ovo neka. Ovo je isto za editovanje slika, Blitz, Telegraf, Google kalendar, My Doctor, aplikacija za mog doktora. Znači, ovde svako to mora da ima u Londonu, svog, znači privatnog, ne privatnog, nego opšte prakse doktora, pa preko njega sve ide. Ovde nešto da se zapiše, Page, ovo je aplikacija za neke koju sam skinula da se edituje takođe neke slike. Ovo je interesantna aplikacija, ali
sa njom ona se mora da kupi. Košta, zove se B50. Indeed Job, aplikacija ko se interesuje posao, Eurostar za putovanje vozom u Brisel, recimo Amsterdam ili Pariz, GIF, keyboard, to ću da obrišem jer to, i to ću odmah da obrišem. Jer to, evo ovako pritisnem i samo ovdje kliknem i da obrišem jer mi to uopšte ne treba. Evo, obrisala sam. Znači ovdje, kada sam obrisala, samo kažem dan, završila sam. Ovdje su neke linkovi, pojmo nemam šta je, vjerojatno i to treba da obrišem. Ne znam šta je to, pravo da vam kažem, nešto tako skinem, pa uopšte, posle ne znam šta je. Eto, tako se vidite kako ovo, sve što sam otvarala ostane, pa se onda briše. I čekajte, nisam, da li sam došla do kraja, samo da vidim. Ne, nisam, ovo je bilo ovaj link. Znači, ovdje obavezno upišem šta mene interesuje, šta mi treba, šta hoću da zapamtim, šta hoću da snimim. Ovo je koliko sam potrošila para, mogu da platim telefonom. Stok to ne pratim jer nemam ništa na stoku, na exchange, ovo da neki podsjetnik također koristi, slike, kako je vrijeme, gdje putujem, London, Edinburgh, evo vidite to, volim da pogledam kako je vrijeme, gdje, vidite najhladnije u Zermatu, gdje sam bila u Švajcarskoj, minus 1, i verujem da je tamo hladno, u Dubrovniku 8, evo kako je u drugim, u Kanu 11, Amsterdam 7, London 8, Belgrad 0, znači u Belgradu i Švajcarskoj u Zermatu je najhladnije, u Belgradu 0. Ovo je mapa, također koristim za sve. Ovo je neka aplikacija, pravda vam kažem, ne znam zašto. Nešto sam skinula za neko editovanje. I evo ovo je utility, a to je da se izmeri, to ima sada novi telefon i da se izmeri neka dužina nečega i Google. Ono što hoću da vam pokažem, ovdje je na... Vidite, koristim i ovo. Imam, samo malo da stavim da... Vidite, ovo za telefon i to mnogo volim da koristim. Kada sedim, pratim telefon ovako. Vidite. To mi se jako sviđa, stoji na tome. Ovo mi je ova maska. Znači, providna s ove strane, eto, maska. I tako da ovaj video ispade mnogo dugačak. Kako će da ga skratimo, ne znam, ali to je to. Htjela sam da vam pokažem kako izgleda kamera. Ovo hoću da vam pokažem, pa šta god da bude, vidjet ćemo portret kamera. To hoću, zato što ima ove, vidite, različite aplikacije, pomera se, to je za portret samo, vidite. To je jako interesantno i dobro i samo se skine ovako. I ono što hoću da vam pokažem jeste da kako se otključavam telefon, evo sad ćete vidjeti, znači ovako je zaključen i sada je zaključen, vidite, zaključen je, vidite, zaključen, možda svapujete dok hoćete, zaključen je. Međutim, ako se ja pojavim gore i pogledam u telefon, vidite kako se otvori, znači samo dovoljan je jedan pogled i on se otvori. Eto toliko što se nalazi na mom iPhoneu XS Max. Mislim da je bolje od onog drugog koji je R. I eto toliko od mene.